Бог є з нами. Так, вони. Mislim da je jako bitno da svi znate i da imate pravu informaciju u svakom trenutku. Kako sad stoji stanje i stvari. Pečat opštine Budva, zavodni pečat skupštine opštine nisu našli, odluke nisu zavedene. Jako bitan moment. U ovom trenutku čak ni ovim nasiljem ne mogu da instaliraju ove ljude. To je naša pobjeda.